Odluka da se telefoni učenika osnovne škole Dositej Obradović u buduće ostavljaju pod ključem, kako za mlađe, tako i za starije osnovce, primenjuje se već nekoliko dana. A BUM 93 je u ovoj školi proveravao kako je odluka zaživela i na koji način su se učenici prilagodili ovoj odredbi. Ivana Joksimović, direktorka škole, navodi da učenici odlažu svoje telefone u ormariće koji su zaključani. Ne koriste ih tokom nastave, ni za vreme odmora. Vraćaju im se kada se nastava završi, a sve u cilju povećane neposredne komunikacije koje nedostaje. Povećane neposredne komunikacije koja nedostaje, to smo svi primetili, i roditelji i nastavnici. Učenici su mnogo kraj telefona, znači provode vreme koristeći mobilne telefone, manje se druže. I takođe ono što je isto najvažnije da sprečimo zloupotrebu mobilnih telefona. Mi smo hteli da ih zaštitimo u tom smislu dok su u školi, da prosto ne snimaju, ne fotografišu, ne objavljuju neke snimke ili fotografije, a da učenici drugi to ne žele, ili da se uključuju i prate vesti. Eto, i to je bio jedan razlog, eto, neke strahote rata sada ili nepoželjne sadržaje da prate, pa makar to možemo da kontrolišemo dok su u školi. Nakon objave da će u ovoj školi biti uvedeno ovakvo pravilo, građani su se zapitali koliko su telefoni koji se na ovaj način odlažu bezbedni. Mi imamo učionički tip nastave i to je nešto što je i omogućilo ovakav način organizacije, da kažemo, odlaganja mobilnih telefona. Svako odeljenje ima svoju učionicu, svoj ormarić koji je pod ključem i za vreme dolaska, odnosno prilikom dolaska u školu, pre prvog časa, nastavnik koji ima prvi čas, on preuzima telefone, zaključava, sada pravimo neke separatore za telefone da oni budu još bezbedniji i oni su tu zaštićeni, oni su uvek u njihovoj učionici. Aleksandar Radovanović, profesor engleskog jezika, navodi da su prvog dana učenici bili drugačijeg raspoloženja nego u prethodnom periodu. Delom zbog medijskog pritiska, a delom jer su izgubili neku sigurnost, jer su stekli takvu naviku da sa mobilnim telefonima žive. Već vidimo neke benefite jer su deca jednostavno to prihvatila kao pravilo ponašanja i skoncentrisaniji su na času, bolje prate nastavu, jednostavno su to prihvatili. Juče su deca na hodniku isto komentarisala da jednostavno bolje im je, većini je bolje, ostaje još ovaj manji neki deo da se prilagodi celoj situaciji, ali kažem opet deca kad to shvate kao pravilo ponašanja i kad vide dosledno da i nastavnici poštuju to svojim primerom, da drugi poštuju svojim primerom, oni će to usvojiti. Uvođenje ovakvog pravila u ovu požarevačku školu naišlo je uglavnom na pozitivne komentare, kako kod roditelja učenika, tako i kod sugrađana. Sada je na đacima da se prilagode i naviknu da se umesto sa telefonom druže sa svojim vršnjacima.